Ovdje imam kilogram mesa od plećke i iseći ću ga na manje komade. Ovako ove veličine. I tako ću iseći svo meso. Isekla sam meso i prebacit ću ga u činiju i treba će nam za kasnije. Dve glavice luka iseći ću ovako na šnitice. I ovako isečen luk prebacit ću u činicu. Tri očišćene šargarepe iseći ću na kolutove. I isečenu šargarepu prebacujem u činicu. Tri krompira iseći ću na sitnije komade. I isečen krompir prebacujem isto u činicu. Sada ćemo začiniti meso. Stavit ću 2 kašičice soli. Suvog začina 1 kašičicu. Bibera stavite po ukusu. Slatke crvene mlevene paprike 2 kašičice. I sada ću sve ove začine promešati. Sve smo pripremili, tu su i tegle i sada krećemo sa ređanjem sastojaka. Prvo, na dno tegle stavljamo luk. Još malo ću staviti luka u ovu teglu, inače tegle sam prethodno sterilisala, 15 minuta u rerni na 100 stepeni. Sada ređam meso. I slobodno malo pritisnite. I tako idemo u sve tegle. Sada dodajem šargarepu. Odozgo poređate da prekrije meso. Zatim opet idemo red mesa. I odozgo stavljam krompir. Isto slobodno malo pritisnite. I na kraju stavljamo meso, ali pazite, nemojte da prepunite, samo da ide gore do ovog gornjeg prstena. Također malo pritisnite. Sada ću u svaku teglu sipati po 2 kašičice 9% sirćeta. I na kraju ću rubove tegli prebrisati sa sirćetom.
da smo sigurni da nema nikakvih ostataka mesa, da tegla može lepo da se zatvori sa poklopcem. U tegle ne sipam vodu, meso i povrće će pustiti svoj sok i zatvaram ih sa čistim i novim poklopcima. Sad će mi trebati jedna veća šerpa, na dno ću staviti krpu i poređati unutra tegle. Zatim ću sipati vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, poklopit ću i od momenta kada krene voda da ključa, smanjite temperaturu, pustite samo da struji i kuvajte tako 3 sata. I evo nakon 3 sata kuvanja, tegle su gotove i sada ću ih izvaditi da se ohlade. I ovako izvađene tegle prekriću sa frotirom i ostaviti da se potpuno ohlade. Ovako pripremljene tegle, kada se potpuno ohlade, nosite na tamno i hladno mesto i ovako pripremljene mogu da stoje i do godinu dana. A ja ću sada jednu teglu otvoriti da vidimo kako ona izgleda. I sada ću je otvoriti. Ako čujete ovaj zvuk, znači da ste sve pravilno uradili. I sada ću ovo sipati u tanjir. Mogu da vam kažem da izuzetno lepo miriše i veoma je ukusno. I na ovakav način imate u svakom trenutku kompletan obrok koji možete napraviti kada imate vremena, a da ga koristite kada nema struje. Evo, pogledajte kako je ovo fantastično. Meso kako je lepo raskuvano, krompir, luk, šargarepa, sve je izuzetno ukusno. Možete poslužiti uz vama omiljenu salatu i da uživate. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Sedam grama suvog kvasca razmutit ću u 230 ml mlake vode. Sada ću sjediniti suve sastojke. U činiju sipam 230 g raženog integralnog brašna. Dodat ću 60 g mlevenog semena lana. Dodat ću 50 g semena suncokreta, 50 g semena bundeve, 50 g susama i 30 g čija semena. Dodat ću soli, pola kašičice. Pa ću sve suve sastojke promešati. Dodajem razmućeni kvasac. Pa ću sve to sjediniti i umesiti. Dodat ću još malo mlake vode, jer svako brašno različito upija vodu. Prekriću činiju sa folijom i ostavit ću na toplom da narasta 60 minuta. I nakon sat vremena stajanja
Evo kako izgleda naše testo. Sad ću skinuti foliju i malo ću ga samo premesiti. Za pripremu ovog hleba koristim tegle sa širim otvorom da možemo lakše da izvučemo hleb napolje. I sada ću skinuti ove zaštitne gumice. Tegle ću premazati sa uljem, dno i ovako sa strane. Stavljam testo u tegle i ovako malo pritisnete da izađe vazduh i tegle ću puniti do pola. Tegle sam napunila do pola i sljedeće što radim, obrisat ću testo koje je ostalo sa strane. Lepo sve da se očisti, da može lepo da se zatvori. Površinu testa premazat ću sa uljem. I ostavit ću sada ovako testo na toplom da odstoji 20 minuta, a u međuvremenu uključit ću rernu na 200 stepeni da se zagreje. I evo nakon 20 minuta stajanja otklopit ću tegle i stavit ću u vatrostalnu činiju i nosim u prethodno zagrejanu rernu na 200 stepeni da se peče 45 minuta. I evo nakon 45 minuta hleb je pečen. Sada ću na poklopac staviti zaptimne gume koje sam sterilisala 10 minuta u ključaloj vodi i sve radimo ovo dok je vruće. Zatvaram tegle i sve radimo dok je vrelo. Tegle okrećem na drugu stranu i ostavit ću ovako da se ohlade. I kada se tegle ohlade, nosite na tamno mesto do upotrebe. Ovako pripremljen hleb može da traje godinu dana i duže. I sad ću otvoriti jednu teglu da vidimo kako je ispao naš hleb. I evo isekla sam naš hleb, pogledajte kako je fantastičan, odličan je, izuzetno je zdrav i ukusan. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijetno! Ovdje imam kilogram opranog paradajza i prvo što ću raditi, preseći ću ga na pola, očistiti središnji deo, ovako, i iseći paradajz na kriške. Evo ovako. I tako ćemo odraditi sav paradajz. Isekla sam paradajz i sada mi je potreban pleh od rerne obložen papirom za pečenje. I paradajz ređam na papir za pečenje u pleh. Posolit ću paradajz. Posuću i sa malo šećera paradajz. Dodat ću i malo bosiljka. I origana. I ovako pripremljen paradajz odnosim u prethodno zagrejanu rernu na 180 stepeni sat vremena.
Dok je paradajz u revni, iseckaću jednu glavicu belog luka. Ovako na listiće. I nakon sat vremena u revni, paradajz izgleda ovako. Čistu, opranu i sterilisanu teglu, koju sam u revni na 100 stepeni 30 minuta sterilisala, stavit ću prvo malo belog luka. Zatim stavljam paradajz. Kad smo napunili pola teglice sa paradajzom, opet dodajemo beli luk. Dodajemo bosiljka po ukusu. I napunimo teglu sa paradajzom. Obrišemo dobro vrh tegle. I na kraju u teglu sipam maslinovo ulje da prekrije paradajz. I zatvaram teglu sa novim isterilisanim poklopcem i tako napunite sve tegle. I ovako pripremljen paradajz nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Koristite ga kao dodatak jelima i kao dodatak salati i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!